jeste ljudi, nas ponovo Alden Mehandagić kanal i danas ćemo snimati Križić Kružić sa... Hajde, jav se. Edvinasa, Nasanovići, Miroslav Mali. Ajdinović. Aj, predstavi se. Kak se zoveš? Baraba. Nema pojma kak se zove. Čorba. Ajde. Kestić. Hajde. Krenimo, ja prvi. Ja, ovdje. Hajde. Ovdje. Ništa, prva runda, ništa. Ja prvi. Ajde. Ti prvi, ja prvi. Ajde. Znači pametan si. Pazi. Ja sam govorim da pazi. Ajde. Eto, zezno. Ja sam govorio da pazi. Pa zna igrat, ne znam. Ti si misli da će on biti laganiji, a? Samo kad se sjetim na početku videa kad sekao jednu nogu. Kad sekao na videu. Znao, vidim. Ja ću napisati video ko je ko pobjedio. Ja ću napisati na video ko je više bodova. Napisat ću na primjer Edo 1 ili Ajdin 2, šta ja znam. Da vidit ćemo kasnije ko će više puta pobjediti. Nemaš puno izbora. Ajde. Vijest mentalac. Ne znam on ili on, pa li znaš. Bravo. Biće Edo 0, ajdi 0, izgleda. Pobjedio te. Eto ga, u vidu Ajdin 1. Ne može niko pobijeti. Mogu sam pokupiti jednostavno, nije treba stavljati. Ne može, gotovo, stavio si šta si stavio. Gotovo, šta si stavio. Šta ti u videu govoriš? Ajde, mentalo. Edo ide 3. razred, ajde ne ide ni 1. razred. Oh my god. Ja to ne ubjeram. Kako me ono jedan? A ne ide ni 1. razred skoro. Još malo pa će tek 1. razred. Da ne možeš ovako. Ovo skušao mi sam. Ti Bože. Znači čorba. Nije, ti si ga razumalo. A nebitno ko je 1, ajde. Da mi nego ovako, znam ja tvoj plan. Joj. Ajde.
Kako mi vodi jedan otački, hajde. Jedan. Nauči se prvo bacati. Tu. Hajde. Mentalo. Nije ti sad bio. Ne možeš meni. Hajde. Se onako mir i tišina igrate. A ne možete sad mi sad je ovaj video. Video vam traje 10 minuta, sad je 6 minuta. Ima puno načina nek da pobjediš. Sad će na kraju... Tu, pa pobjeđeš me. Pobjeđeš me. Nemoj. A vidio sam dva, a ti imaš... Halo, pa nisam gotov. Pobjedio sam. Nisi. Muniz. Ajde, dobro ovako. Nije prvi. Metalo. Metalo, prvi si. Ja sam prvi, sad je on bio meni uzad. Pa zato čekam to zadi. Ja dođi ga zadi. Nemoj se nikad zbunit sam. Zeznate plan. Ništa niko ne može pobijeti, eto kupite svi. Samo idi ne razmišljaj. Samo razmišljaj, neće niš govorit. Neće niko ne govorit. Lako proći. Ti meni. Ok, ljudi, ovo će biti 20 minuta dok neko... Ja sam već mislim, bit će 10 minuta video svaki. To sam već na kraju epizode Znam, izmišljala. razumio sam te. Želiš ovako, je tako? Ovako. Želiš ovako. E sad nema. Što sam želiš sam zato štoš ti ovako. Znam ja tebe. Ti staj čovjek, ti iš ovako. Opet te rasturio. A kako te sesnu. Jo, ipak čajdim. Pa gdje ti je 3? Kralj je izgubio tu jednu. Veselio se izgubio. Imaš 5 i 1 minutu. Ako ne nađe... Ne. Dobro, onda ajde. Da te vidim. Nek tražim, pusti ga. Da izbroj koliko ajde nemaš, ti krivo možda izbroja. Nije dobro. Da nije krivo izbroja. Ja samo... 1 minuta do kraja. Ja ne znam kako je mogu iz ruke izgubiti. 2:0 za Ajdina izgleda. A dobro kažem. Viđo je Ajdina, dođite kameri. To je mala bomba. Mislim da ti tamo ću I eto, to je to što se tiče ove epizode. Ovaj video vidimo se vrlo uskoro. Ćao. Hajde, ja im predstavi se za kraj epizode. Eto, samo čao. Mahni rukom čao. Bak!
Aj ti, Edo. Neću. Ćao.